Ljudi naši, dobro jutro. E? Sad je 9 sati i 2 minute. Tako je. Idemo polako prema Hirčevo. Hirčevo je onda prema Baki Mala Kruzica, onda prema centru. Tako. A zašto, pitate se zašto idemo prema Hirčevo? Idemo zato da se mi osiguramo kod Ivanove pedijatrice da nas pokrije, da ne bi bilo u centru, nismo znali i sve. A, da je objasnimo, makar naša pedijatrica je rekla da tu babu moramo tužiti i da se naplatimo. I na toj se podrški gospođi pedijatrici zahvaljujemo od sveg srca. Druga stvar, mi ćemo probat da malo ukorat na njoj, jer se ona izživljava na nama. Znači, sad je krenula na malo dijete i na nas putem njega. Dragi Bože, sad evo, ja pitam sve vas koji nas gledate i pratite i dijelite komentare. Da li bi vi u životu s bilo čije strane, Boga sporije, hodaj nemožno, s bilo čije strane napravili takvu glupost? Dijete sa naše strane nije zanemareno, niti sa strane moje supruge, niti sa strane mene. Ja i supruga smo se za vrijeme trudnoće dogovarali kako će biti plan kada beba dođe, da prosim. A plan je bio sljedeći. Pošto zajedno svi vodimo naš zajednički kanal koji se zove Eko obitelj i YouTube kanal i Instagram, znači dogovorili smo se tako da idemo po smjenama. Znači, ujutro dežuram ja sa malim, znači preslačenje, skidanje, hlanjenje, igra itd. itd. A supruga je za to vrijeme slobodna, znači ona ima kućanske stvari, čišćenje, kuhanje itd. itd. Popodnevna smjena, ona preuzima mališu, a ja se opet bavim sa jačim stvarima kao što je montaža videa, uređivanje videa, čišćenje, popravljanje po kući i tako te neke stvari. Što se tiče izlaska na teren, naravno, mi procijenimo odmah di idemo i što ćemo raditi. Recimo, odlazak u bolnicu, sad sve nove bolnice imaju ili platformu, ali najviše lift, najviše manje veće liftove. I kada supruga ili ja ili mališa ide u bolnicu, idemo skupa. Kad treba supruga nešto obaviti u gradu, idemo svi troje. Naravno, mališa je nekad i kod bake. Ono kad mi imamo veće radove kao što smo imali, to ste vidjeli i sami. Čišćenje ovog onoga, svima tamo. Znači, mališa tad trenutno nije bio s nama. Bio je kod moje mame ili kod Ivanove bake. Naravno, mi smo kad smo s tim završili, uvijek sad nas dvoje neko spustio, jer smo, najčešće idemo nas dvoje, najčešće, zato da se i ona prošeće i odmori i udahne zraka ili bilo kako, po dogovoru. To je jedna stvar. A što se tiče samog malića, sad se prebacujem na njega. Znači, dijete mora plakat. Dijete se tako izražava, dragi ljudi. Ako vi koji nemate djecu ili koji ste već postali roditelji, znači, znate kako se dijete ponaša. Naše dijete je 10 mjeseci i pomalo mu izbacuju se zubići i to ga boli. Dobro, kad je žedan, plače. Kad je gladan, plače. On se tako izražava. Međutim, mi imamo drugu vojnu u kući. Ne može podnijeti nečiju sreću. Ne može.
to je osoba takva, samo ja, samo ja, samo ja. E sada, ja sam rekao i Gordani, reći ću i vam, preko nas tvoje iživljavac nećeš. Ne, ne ljubav, ne. Zaboravi to, zaboravi. Ti si sad mene nagazala, a ja ću te gaziti sa svih mogućih strana. Znaš, tako da ti si, nije ni čudo da su ti kćeri sve pobjegle od tebe. Nije čudno. I nemoj mi se slučajno reći da su otišle za posao. A to što su tvoje kćeri našla dečke, to, meni je to jako drago. Drago mi je da se samostale i da imaju svoj život. Ali ti moraš imati svoj život. Imaš pse i mačke. Prema tome, draga moja, ja ti sad molim, sad ćeš jesti jezikovu ljubav. Znači, dan od danas, sve kad prođe, sve smiriš. Meni ne bi palo na pamet. Kao prvo, meni ne bi palo na pamet da ja na bilo koju obitelj koja ima malo dijete, zovem centar ili policiju. Meni ne bi palo na pamet. Jer znam koliko je mladim roditeljima teško u prvih godinu dana. Ti bila kad sam ja kao osoba s invaliditetom kreći u Gordanin stan. Ti si bila, ti si kod ženskica došla, oprosti, vidim da radite, a trebala bi kofer. Znači nisi me pitala da li mogu, da li mi treba pomoć. Nisi više. Ti ne znaš komunicirati sa ljudima. Da moja supruga sad krene, ona, svoje iznošenje u našem saboru. Pa ništa, sve se slažem što je rečeno i to je to. Tako će i biti. Idemo sad prema domu zdravlja sa doktoricom razgovarati. Onda nastavljamo prema baki, uzmemo malenog, idemo na centar i onda poslije centra idemo odjetnika. Da. I mali će sve biti prisutan. Tako da, eto, volio bi da se moja supruga uključi, da ja stalno ne blebećem. Jer ko da ja vodim taj kanal, a ne moja supruga. Pa, kažem ovo da. Tako da, dragi. Tako je to. Da. I draga moja, zaboravio sam ti najglavniju stvar reći. Nemoj ljude iskorištava. Alo. Pa to je sirotinja. Pa pokazuješ se pred narodom da si sirotinja. Nemoj pokaziva da nemaš novaca. Alo. To ti je najgora moguća mogućnost. To je toliko nisko da ti ja ne mogu reći. To je nisko. Nemoj se ljutiti, ali nisko. Znaš, nemoj. Znaš, nemoj. To ti nije dobro. Znaš, daj da misli cijeli svijet kad bi jauko da nema novaca. Pa to bi bilo ko Labudova na jezeru Jarun ili Bunjak. Ne, to ti nije dobro. Znaš, ako nemaš novaca, dođi kod nas na ručak. Znaš, budemo ti neke skuvali. Znam da se... Eto, dragi naši, bili smo u domu zdravlja, evo kao što vidite, pazi koga da mi ne padneš. Dobro. Da. Doktorica nam ne može dati nikakav izvještaj. Zakonski nego... ne smije jer bi ona da. Ostala bez svog radnog mjesta. Da, znači to mora centar. Službeno centar mora za. Da, zvali su nas iz centra. Da oni ovo ono, da dođemo sutra u 10 sati, ne možemo. Zvali smo i odvjetnika i odvjetnik je rekao da pokupimo mališu. I da, ajmo tu hladu. I da odemo tamo i da ih malo stisnem, da kažemo da je tako stanje kako je, da smo pod velikim utjecajem i da je to ono stres i patnja i da se to proba rješavati. Sad idemo po mališu, vidjet ćemo će ga supruga voziti u kolicima
ili ne, mislim da ne. Odvjetnika smo zvali, da, to sam zaboravio glavni dio reći. Odvjetnik danas ne može ili će se vratiti do nas gore, valjda, ili smo rekli kad može da... Da ćemo mi doći da to što treba. Da. Tako da... A što se tiče onih dugova... To je rentao dopust da možemo dati. Da. Sve i morat ćemo stvari početi rješavati. Tako da... Ne znam šta više... Ništa više, najbolje pustiti da se rješavaju stvari. Naravno, vidjet ćete malo u kadru. Suprugo, ćeš ga ti nositi ili što? Da, budem ga nosila, pa to je tu dobro. Kratko da. Do ovog. Ne trebamo sad, ne znam šta. Dobro, znači ćemo pokvariti kolica ako ih stavimo. Dobro, samo pitam da... Razdvajali se stavili. Da, ja samo pitam da... Ne, samo moramo vodicu uzeti. Dobro. Tako da. To je to. Eto. A ti bome znaš šta njima razgovarati. Imao se ti. Ja znam. Ti imaš sa tenkom kuta pred sobom. Ja znam s njima. Kad me počne zajebavati. Da. Tako. Ti si Smilkom to naučio. Jesam. Eto, dragi naši, podigli smo. Uzeli smo malo bodake. A sada nastavljamo putem centra. Naravno, naš odvjetnik koji je, on ima svoje obaveze i ne stigne. Dobro, to mi je bilo jasno. Da, i meni isto. Eto, Ivane, pogledaj u kameru, reci I tako. I sad moramo stiskat gas. Da. Tako da, eto, fučkaš ti državu koju ludi ljudi upravljaju u tvojim životom. Tako da, eto, radimo sve što je u našoj moći. Naravno, malo sam ja stisnio do kraja. I... Ne, pa ne bi ništa stisnuo, kažem, juče sam baš gledala za nju. Ne, to nije stvar u tome, nego kako se svi ovdje, ne. Danas će se stisnuti do kraja, gotovo danas, ili će se odgađati. Hoćeš ti mene malo tražiti. Tako da, eto. Ljudi moji dragi, to vam je živo, da vas jedna budaletina od žene može zajebavati. Makar doktorica kaže isto da je došao neki otac da je tražio potvrdu da ga je neko prijavio da djete tuče. Pa Bože, vidite se, pa šta je svojim svijetom? Da su imali prošli jedan valjda ili kad. Da, pa šta je ovo? Ma ja mislim da su masoni počeli već vladati svijetom. Da su već masoni počeli vladat svijetu. Tako sam umiran. Ma da, tatina. Jel ti je bilo jučer na fontanama ljubavi? Ha? Kako sam miran. Ma ti si tatino. Kako ne podrzim te toli u rukama. Da, čekaj. Ma ja sam najbolje djete. Tako da se ne smislim malo baču. Da. Jebem ti državu u kojoj mi moramo sa djetetom hodati po centru za socijalnu skrb. Akcija, transakcija, ajmo! Da mi vidimo ko u tom centru radi, a ko ne. Ivane, hej. Ma, da.
Abu. Abu. Gle, Ivane. A gle. Slika se. Da, a slikamo se. Idemo sad u centar, čekaj da ja. Jes, ti se to vidim po ovo. Ivane moj. Nemoj baci slučajno tu rivu. I tako, eto ljudi ki... Ide tramvaj, ne ide tramvaj. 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 Evo, s jedne strane je crveno, a s druge će biti... Koja boja ima, ne? Zelena. Zelena. Evo ga. Idemo. Treba si zelenku upalio. Da. Tako da. Tako da. Eto, Ivane, dragi. Pa ćeš ti vidjeti ovu neradnu ekipu u centru. To ti je. Da. Eto, ljudeki, mi smo pred centrom i javimo se kada učimo. Reći ćemo vam šta je bilo. Eto, dragi, naš centar. Centar je gotov. Sve u redu, sve onako kako smo mi zamišljali. Socka je bila odlikano i prema meni, i prema supruzi, i prema malom, znači strah. Ja sam začudo lijepo sve izdržao, mislio sam da će malo jače plakati. Ali kažem, bilo nas je strah i svašta nešto jednostavno. Ne, i oni su nam sad dali da ako je terenski izvid, oni iznenada dođu. Dobro, ali kaže da se ne moramo bojati. Da. Ako je sve u redu s malim, ne moramo se bojati. Da. Eto, meni je žao što je tako, ali sad imamo dokument. Najrađe bi vam rekao šta je pisala, ali to je ali sve smimo, ono. Da. Ali ne smimo. To kaj možete zamisliti, to je trenutno ona i ne znam šta bi čovjek rekao. I to sve to je tako. To. Da. Ne znam šta bi. Zašto je ta žena toliko zla? Zašto? To mi nikako nije jasno. Zašto mora biti toliko zla? Ja kažem. Jednostavno. To su neke stvari, ne znam šta bi čovjek. Hoćeš biti dobar, hoćeš pomagat, hoćeš sve i ne možeš. I ne možeš, i ne možeš, i ne možeš. To je tako. Dobro, eto, to smo sad riješili šta je bilo. A to da će ona mene i moju suprugu proglašavati ludim i nesposobnim i ne znam šta, nezaposlenima, čuj. Slušaj me ti sad dobro. Pa jesmo, ni zaposleni, jesmo. To nema...
toga. Ljudeki, vidimo se. Do tada pratite nas i šerajte. I šerajte nas, da. Pozdrav. Pozdrav.